derbi je praznih fudbala. Bila je odlična utakmica. Imali smo dosta šansi. U prvom poluvremenu povratka ja sam imao dve šanse koje nisam iskoristio. Na kraju taj gol postigao je Leonardo, što je najbitnije od svega. Pa jeste, imao sam i protiv Čačka, nije. Ne gledam da li je Partizan borac iz Čačka, svaki put igra maksimalno i nadam se da će gol doći uskoro. Nije povred, samo su Grče bili u pitanju, malo mi fale utakmice, ali bit će sve kako treba. Pa dobro, mislim da mi je pravi potez što se vratio ponovo u srpski fudbal i mislim da će biti sve kako treba. Vezali smo sada tri pobjede bez primljenog gola, mislim da će biti sve kako treba. Pa jasno, ima još dosta da se igra, tako da ja iskreno ne gledam tabelu. Ima još dosta da se igra, taj novi sistem takmičenja s podelom bodova, sve je to drugačije. Tako da ima još dosta da se igra.